Fuck all the problems, I would better like to do shots at a party. Veliki pozdrav ovde Doza realnosti. Hoću da podelim s vama ovo nešto u ovoj epizodi. Pošto sam ja obezbeđenje, radim kao obezbeđenje, ovde u Nemačkoj to nije kao u Srbiji ili kao u Bosni ili kao u Hrvatskoj. Ne radite kao obezbeđenje samo tako, zato što ste krupni, grubijan i glupi. Mada ima i pametnih ljudi tu, mislim, bez uvrede, ja se stvarno izvinjam, ali retkost. Ono što sam mogao da vidim, stvarno retkost. U svakom slučaju, ovde, a verujem da i svuda u Evropi tako, ne možeš da radiš ako ne završiš školu za to. Sad, kad završiš školu za to, imaš različite levele u kojem možeš da se obrazuješ i da radiš. Ja sam trenutno na nekom tom početnom levelu, ok mi je plata, imam dobar posao, ne radim u klubu, ne radim azilantskim ovim hajmovima, kako se kaže, tamo gde dolaze azilanti, to jest izbeglice u izbegličkim kampovima, radim u muzeju. Oprema za obezbeđenje ima neku svoju cenu i dosta je skupa, jedna obična majica može da bude čak 50 €. Onda možete da zamislite koliko košta jedna jakna. Sad ja sam dobio neku ideju i odlučio sam da umesto jakne, pošto imam jednu staru jaknu koja je prebrutalna jakna, imam je već nekih 6-7 godina, ne više, 8, tako nešto. Prebrutalna je jakna, nije nigde oštećena. Ovde sam je ja oštetio jer sam skidao džep i tu sam je oštetio malo, ali to nije strašno, tu će da dođe jedan peč. U svakom slučaju, da, kapuljaču nemam, možda je imam tu negde, ali ne izgleda lepo, nije uopšte lepa, tako da nije mi ni potrebno šta više. Ali jakna je dobra za vetar, za zimu, za kišu, ne upija, prebrutalna jakna je jako topla i šta više, izgleda veoma, nekako mi je previše, kako da kažem, direktna, poslovna, ide mi lepo uz telo. Sad, svi džepovi su u funkciji, cipzar je super, znači kad se zatvori može od dole još da se povuče na gore i onda donji deo je otvoren, može čovjek lepo da sedne, ne smeta za telefon, džepovi su duboki, ima puno džepova, jednostavno prebrutalna jakna. Prebrutalna, imam gde da stavim i baterijsku lampu, novčanik, svu moguću dokumentaciju i još po neke stvari. Tako da, ovo mi se mnogo dopada, mnogo dobra jakna i nisam teo da je bacim. Zašto bi davao do 100 € na jaknu na kojoj piše security, kada mogu jednostavno da napravim svoju? Firme vam daju jaknu. Ima i firme koje vam ne daju ništa. Ja sam dobio jaknu koja je, verujte mi, uopšte nije topla. Kada pada kiša, bude skroz mokra. Nije to to. I naravno, na njoj piše ime moje firme, a ja ne mogu onda tu jaknu, kada danas sutra dobijem otkaz ili dam otkaz i odem u drugu firmu, ne mogu da je nosim sa sobom. Znači, nije moja jakna. Treba mi neka koja će da mi ide i uz košulju i uz duks, pošto zavisi od radnog mesta, na kom si radnom mestu, tako treba i da se obučeš. Radim u muzeju, nosim košulju, pantalone i cipele. Ova jakna ide uz to. Ovo me je izašlo 8 €. Ne, nisu samo lepljivi, ali imam lepak za tkaninu, zato mi treba pegla. I to ću da nabacim ovde, na leđa. Kada odradim to, ovo će ići tu negde napred. Hoću da napravim nešto kao, na prvi pogled da izgleda kao da je pandurska jakna, jel? I naravno, ovo je obavezno. Ovo me samo izašlo nekih 5 €. 4 komada ovih svetlećih stvarčica, jel? Pošto se desi da šetam dosta, stojim na nekim ulazima, možda gde ulaze kola i to kasno uveče, jako je bitno da budete vidljivi, to je jako bitno, znači bezbednost na prvom mestu. Evo ovako, znači prvo imam ideju, prvo ću da zalepim to na jaknu, imam tu lepak za tkaninu, a zatim, kada to budem uradio, imam isto tako konac i iglu, onda ću verovatno samo neke delove da zašijem. Tako da, ili onako čisto malo sa strane, čisto da to drži, da stvarno drži. Treba da mi dođe još pečeva ove i sledeće nedelje.
Naručio sam od različitih firmi, nažalost tako je kako je, ali dolazi mi još pečeva od druge firme i verujem da će ispasti dobro. Čak sam naručio peč sa mojim prezimenom. To će da dođe na levu stranu, znači napred. I naravno, ovo se skida. Tako da mogu jako da koristim i privatno, što se kaže. Ili da zalepim neke druge cool stvari, to jest logo i tako to. Ispričat ću vam priču kako mi je ostala dužna jedna ženska iz Austrije. Grad se zove Stür, ja mislim da je Stür, nije ni bitno. U svakom slučaju pokazat ću vam na mapi gde se grad nalazi. Teo sam da uhvatim lepak ispod mi i udarim se u jaje. Istrči. Šta mi još treba? Treba mi jedna majica i treba mi jedan par makaza. Ne želim da peglu stavim direkt na ove čičke ovde, pa ću koristiti majicu kako se ne bi zeznule na temperaturi ovoj i onda nisam ništa uradio. Tako da prvo ćemo da okrenemo, pa ćemo ovu stranu da lepimo. Pošto lepak nije tako jak kao što sam rekao, definitivno ću morati da šijem. Znači odradit ćemo ovako. Koliko sam razumeo, treba bi direktno sa peglom da pređem preko. Tako sam razumeo. Ok. Idemo dalje. Vidim ti ja na TikToku, neku dobru ribu. Međutim, nešto mi je govorilo, nije ona za tebe. Nije ona za tebe, ona je neka čudna, hvala Bogu, pa imam iskustvo sa ženskama. I vidim ja, ona je neka malo problematična, malo psihički neuračunljiva. Mislim, ne luda, ali ima vjerojatno neke svoje probleme, pa je malo i umišljena, To se sve tako dobro videlo. Ispratimo se, prokomentarišem. Vidim ja, ona se prima. Međutim, tu je bio jedan matori koji je stalno dolazio kod mene na live-ove da gleda ženske, Jer kod mene dolazi dosta žena. Stvarno ne znam zašto. On je tu, kad god je on video da ona dolazi kod mene na live, evo je naša snajka, ovo, te fore kao. Ajde, okej. Snajka. Malo po malo, ona se prima, ja se nisam primio, stvarno. Nešto mi je reklo, kao što sam je rekao, iskustvo, Nije to za mene. Međutim, drži ne daj, ovaj matori nju popali i ona se primi. Međutim, ja sam tu skonto odmah na početku, ona se primila, ona je mene smarala, ona je mene zvala, ona je meni tražila broj telefona, ali sve priča kao da sam ja. Znači, ja sam urgirao. Ljudi, ja sam imao neke svoje probleme, pokušavao sam da sredim svoje stvari, nisam ja imao vremena za žensku. Jer ja sam takav, ja se prvo koncentrišem na sebe, pa tek onda na pičku. Nekako, mi tu kroz priču, hajde, rekao, vidim, slatka je ovo, ženska. Rekao, hajde, što da ne da se upoznamo, ali ja stvarno ne želim ništa od nje. Stvarno. Nije mi bilo teško, spakujem se i odem u Austriju, u taj grad. Tu je posle nemačke granice. Nije daleko. Pravac Linz, ali pre Lince. Znači, to je jedna druga strana. Nebitno. I, kao što to biva, upoznamo se, sve bude super, stvarno je bio lep dan, ja sam to sve naravno organizovao, iako je to u njenom gradu bilo, rekao, ajde, ići ćemo nešto da pojedemo, pa da popijemo, pa ajde malo se družimo, pa ajde da pričamo, konverzacija, njeni klinci. Sad, tu sam ja saznao malo više. Ona je razvedena, navodno po njenoj priči, ja ne kažem, možda je istina, možda nije, njen muž je nju silovao. Ona mi ni u jednom trenutku našeg pisanja nije tako nešto rekla. Verovatno bi to još i otežalo naše viđanje, jer ne možeš ni da veruješ jednoj ženski, ali ne možeš ni da ne veruješ. Sve je moguće. U svakom slučaju uopšte nije dobro. Psihički to nije dobro. I da laže, psihički poremećena zato što laže, a da ne laže, sigurno je psihički otišla malo. Međutim, nešto mi stalno govorilo stvarno, budi tu uz nju, kao pomozio i te neke fore. Ja uvek slušam taj neki svoj unutrašnji glas, jer verujem da taj glas dolazi od, sigurno, svi mi imamo te neke
svoje trenutke gde ti neki glas kaže, ej, nemoj da ideš tamo, nemoj to da uradiš i na kraju upravo to bude pozitivno za nas, jel? Međutim, ženska ko ženska, jel? Nekako mi je, kao što sam rekao, bila mi je dosta čudna i ajde, pusti me da završi svoju priču i priče kako je on nju kao silovao, decu je ostavio u kola, znači deca su bila u kola dok je on nju silovao, okej. Posle svega toga ona i dalje ima kontakt sa njegovim roditeljima. Zamisli to. A nije to ono najgore. Najgore je to što ona kao majka je ostavila svoju decu kod njegovih roditelja. I on, a i ona, plaćaju alimentaciju za decu njegovim roditeljima. Ja sam bio pod šokom, ja nisam znao da to može, ja to nisam nikada čuo, ljudi. A međutim, eto, istina je, ima svega danas, jel? Gde ona mene tu, definitivno sam ja, pala je u mojim očima, jer ja sam muškarac, ali ja se, što ćete i vidjeti u nekim budućim epizodama koje sam pripremio, ja se borim za svoje klince i upravo o tome ću i da pričam i daću vam sve moguće detalje koje ja želim da vam dam, jel? Kako bi videli kako je to ovde preko, kako je to mučenje za jednog muškarca koji je otac, a ne može da vidi svoju decu zato što mu ta ženska ne dozvoljava, a država stoji iza majke koliko god ona bila kriva. I sad meni nije bilo jasno zašto jedna žena želi da ostavi svoju decu, verovatno kako bi izlazila, pošto sam ja video da ona izlazi, da diskoteke, zajebancija, znači sve full. Zaboravio sam da napomenem, nije važno, ali s druge strane jeste. Ona je neko ko izlazi, klubovi, ludilo, a muslimanske veroispovesti. Sad, to je meni bilo malo No, u svakom slučaju, kao što sam rekao, ne želim nikome da sudim, da ja nešto tu pričam, da ja izigram nekog anđela ili šta već, ali to je meni katastrofa. To ja ne znam, sad kad razmišljam o tome kako nisam ranije pobegao. Ali ja kakav sam, ja sam jako dobra osoba, nažalost, i ljudi to pokušavaju da iskoriste većinu vremena. I odlučio sam, ajde, naći ću je se, bit ću tu za nju, kao što sam rekao, nešto mi govori. Šta, ja stvarno ne znam, ljudi, ali mi nešto govori kao budi tu, kao pomozi joj, nađi joj se. Palo mojim očima, kao što sam rekao, ajde, žali mi se, nema para. Okej, nema para. Dobro. Odvedem je ja da pojede nešto, bili smo da pojedemo nešto, platim ja i piće, i hranu, nosila je neke cipele i nešto smo pričali i kao ona nema patike, nešto, mora skupi pare da kupi patike. Ja imam dobru platu, ljudi. I ja odlučim, rekao, ajde, dobro, nema veze, ajde idemo da ti uzmem patike. Pa ne, ja znam. Idemo, ajde da ti uzmem patike, nije problem. I odemo mi, tu je bila radnja, smo se našli u tržnom centru, jel? I ona radi u tom jednom tržnom centru. Njena omiljena boja zelena. Dobro, nađemo neke zelene patike, stvarno su dobre, na sniženju, i kupim ja njoj zelene patike. Neću, ma ne, ajde uzmem ti ja patike, da imaš patike. Ona bila happy, sve super. Kupio sam jednog medu kad sam dolazio, kupio sam cveće, jer ja sam malo stara garda. Ja sam neko ko voli da se pokaže pozitivno, lepo. Pa šta god da bude, nema veze, znam da će kad tada se seti da kaže, onaj dečko mi je kupio to, našao mi se, bio je tu za mene i šta ti ja znam. Gledajte da uvek ostavite dobar utisak kada su u pitanju te neke stvari, prvi susreti. I međutim, da, odradimo mi tu sve, vidimo se, čekamo taksi, dolazi taksi, došao je taksi, mi se pozdravimo, ja sam hteo da je poljubim u obraz. Ona je mene poljubila u usta. I pao je poljubac, malo duži, poljubili smo se i posle poljubca ja sam seo u taksi i otišao kući. Ja sam vidio da sam joj se svideo dosta, stvarno,
stvarno sam mi se svideo, javila se, bili smo tu u kontaktu. Mislim, čuli smo se Instagram, TikTok, međutim, ona nije htjela da mi da WhatsApp, nije ni u jednom trenutku. Ali okej, to mi je bilo malo čudno, kao što sam i rekao, čudno malo. To se videlo da je ona malo psihički čudna ženska. I onda su krenuli neki njeni problemi, jel? Jao, znaš, imam neki problem, šta? Ma ništa, rekao, neke pare, kao ovo ono, ja rekao, šta, kao, fali ti pare, nemaš pare? Pa da, kao, ali nije u tome stvar, ima problem da plati struju. Sad ja nisam znao, ljudi, ali posle nekog vremena, ona bila mnogo u bedaku, ja je bio nešto zvao, ona plače. Rekao, šta je, bilo sve okej? Kaže, nije okej, nemam vremena sada da pričam. Pa dobro, reci šta je? Pa ništa, kao, zvala sam mog rođaka, znači njen, da kažem brat, to je kod nas brat, jel, rođak, u stvari. Kaže, zvala sam rođaka, nema pare da mi da. Ja rekao, zašto da ti da pare? Kaže, pa, treba mi novac da platim struju. To ne bi trebalo bude teško, ništa, što bi to bilo problem. Pa, znaš, moram da platim, dobila sam opomenu, isključit će mi struju. I znate vi šta vama treba da bi vama isključili struju? Znači, treba da vam pošalju 3 opomene u mesec dana do 2, i ako ih ne platite, onda vam tek dođu i isključujem struju. Sad ja ne znam kako to ide ovde u Nemačkoj, hvala Bogu nikad mi se nije desilo, ja mislim da to ide preko kompjutera, nešto ovo ono, ili dolaze ovde do kutije i isključe struju. E sad, kako je u Austriji? To znam, sad ću da vam ispričam. Stvarno čudno, stvarno smešno. Mislim, smešno, nije smešno, ali čudno. Prošlo je 2-3 dana, ja je zovem, mislim, mi se čujemo sve vreme, kako kad. Gledao sam da malo manje pišem sa njom, međutim, pozovem, ona se javi, sva u suzama, rekao, šta je bilo? Ma nije mi dobro, ne mogu sad da pričam. Pa rekao, šta je, reci šta, o čemu se radi, možda mogu ti pomognu. Pa znaš, isključili su mi struju, nemam struju. I zvala sam mog rođaka, kao što sam rekao, jel? Zvala sam mog rođaka, još mi nije dao pare, mora prvo da pita svoju ženu, jer rekao, kakav je to lik, znači da ne pomogne svoje familiji, mora prvo svoju ženu da pita da li sme, to meni nije mi jasno, valjda za svoju sestru, rođaku, šta već, znači moraš da budeš tu. Mislim, u stranoj ste zemlji, valjda treba se čuvati, ali to izgleda kod nas, mislim, ne samo kod nas, nego i kod Šiptara, očigledno. Ona meni nema para i trte mrte, kao što je i rekla, kaže, nema para da mi da, ali mora da priča sa ženom još jednom. Ja rekao, pa dobro, a koliko ti je struja? Sad ja ne mogu da se setim, ljudi, to je stvarno bilo pre nekih godinu dana, struja je bila možda nekih, pa neka bude, ajde, 100 i nešto, 180 €, tako, ne znam, tako nešto, nije ni bitno, stvarno ne mogu da se setim, nisam neko zlo pamtilo, pa da ja znam, ali kao što sam i rekao, mora da plati struju, nema para. Ja rekao, dobro. I počela da mi se žali, ja znaš, imam isto još jedan problem, rekao, pa koji, pa kao sin mi ima rođendan. Dobro, sin ti ima rođendan, okej, sada? Pa kaže, ja nemam ni za njegov rođendan, ne znam kako ću, morat ću da vidim nešto, sredit ću ja. Ja kažem, rekao, slušaj, poslaću ti ja 370 €, nikakav problem. Te pare ćeš da mi vratiš, samo uzmi, plati, sredi to i nikakav problem. Da znaš da hoću, puno ti hvala, joj, pa ne, znaš, ovo ono, ako ti nemaš, rekao, ne, imam, ja poslaću ti, samo ti uzmi to, plati to tvoje i posle si mirna. Hvala ti, znaš, ja rekao, nije nikakav problem. I pošaljem mi njene podatke, ja uzmem, platim, to jest pošaljem je novac, i ona plati. Sad, u Austriji kad ne platite struju, oni imaju jedno dugme, stisnu to dugme i ona ručka padne dole i vi nemate struju. Kad platite struju, morate čekati da njima legne na račun, da oni naprave termin kod vas, kako bi oni mogli da uključe vama struju. I onda oni su došli posle 2 dana, tako nešto, 3 dana, napravili termin kod nje, da joj upale struju. To je da uključe tu ručku, da dignu. A to je sve pod ključem, to ne možete vi sami, ljudi. Znači, to nema šanse. To ne možete vi sami. Eto kakva je Austrija, zamisli. Znači, ima neki sistem, mislim do jaja sistem, svaka im čast. U svakom slučaju, da. Ona nije mogla da plati struju, ja je pomognem i još plus joj ostavim pare za sinov rođendan. Međutim, pošto i ja imam sina, moj sin voli skateboard i te zezancije, ja sam vidio kod nje u taj tržni centar, tamo ima
Ovo je cool, mogu i da otvorim lepo, super. Tamo ima neki skateboard da se kupi za male pare, a original neki veliki. Pošaljem pare i za to ekstra. Gde na kraju ona meni kaže, ej, super, hvala ti, kupit ću ja to za tebe, pa ću ti poslati, važi. Odradimo mi to, dobija ona tih 400 €. Posle 2 dana, mi se čujemo ovako, povremeno, u ta 2 dana, i posle 2 dana ona meni kaže, joj, znaš, ne znam ja šta, nešto je bila agresivna, trte mrte, ja kažem, pa vidi, što taj tvoj problem ne ostaviš za kasnije, sredit ćeš to, čekaj prvo da prođe rođendan. Ma šta ti meni ima da se mešaš u život, kao šta ti meni ima da govoriš, kao šta ti, kao, znaš, šta glumiš ti? Ja sam bio šokiran i iznenađen. Ja rekao, izvini, ne razumem o čemu ti. Kao, pa da, kao šta si ti praviš pametan? I ja uzmem i napišem i rekao, znaš šta, da su ti deca živa i zdrava, sve ti najbolje želim, rekao, pare da mi vratiš što pre, kako znaš i umeš. I ovo je zadnji i poslednji da smo se ti ja čuli. I samo blok. Blok na Instagramu, i na jednom i na drugom Instagramu, pošto sam imao 2, i blok na TikToku. Ljudi, to je bilo pre godinu dana, riba mi još nije vratila pare. E sad, nije samo u tome stvari, jel? Stvari u tome što je jedna moja prijateljica kontaktirala nju i pokušala je da priča sa njom o tome da ona meni vrati te pare. Ona kaže, nemam pare, ako hoće neka dođe da me ubije. Likuša koja ima posao, jel? I živi u jednom manjem gradu, jedno selo. Ima da izlazi za klubove, muslimanka, a nema da vrati pare. I sad, to mi je ono, znaš, rekao, okej, nije problem. I ja lepo kontaktiram jednu firmu u Austriji. Oni se zovu Inkaso. Oni su Inkaso. Šta znači to? To znači da oni preuzimaju dug, recimo, oni preuzimaju moj dug, i onda oni jure nju. I onda ona više neće da duguje meni oko 400 €, nego će da duguje duplo više njima. I što više vremena prolazi, to se kamata diže i ona može zbog toga da ode u zatvor. Prijavim ja nju i oni tu pregledaju slučaj i javi mi se žena posle mesec dana i kaže, znate šta, malo nam je teže da je nađemo, imamo ime, prezime, imamo sve, imamo otprilike grad i gde ona radi, to ste nam sve dali. Ali da započnemo postupak treba nam kao 400 €. Može da bude da vi to platite, ali i ako platite, ona će na kraju da duguje, znači ta cena, tih 400 € ide na ovih 400 €, plus 400 € što oni bacaju kao kamatu od gore na to, i to je to. Ja sam u tom trenutku imao svoje neke probleme koje, znači, morao sam da poplaćam i niko mene nije pitao da li ja imam pare. I ja sam rekao, izvinite, ali ja trenutno ne mogu to da platim. I zamolio sam gospođu da to stavi sa strane i da ću se ja javiti kada bude mogao. I ona je rekla da nije nikakav problem i to je bilo pre godinu dana. E sad, ja tada kada sam to radio, to je bio neki januar, februar 2025. Trenutno stajem na noge, ali kao što sam i rekao, imam neke svoje stvari, borim se moje klinci da dobijem. Samim tim ne mogu da počnem s tim, ali ću definitivno da je tužim. Imam ime, prezime, tačno gde živi, njenu adresu i gde radi, to je gde je radila, ako više ne radi tamo. I inače ta firma ima svog advokata i oni će preko tog advokata da uzmu sve njene podatke. Tako da meni nije toliko do para koliko do principa dokazati nekome da ne može sa mnom da se igra. I definitivno planiram da je dam do znanja da ja nisam budala i da nisam zaboravio. Tako da ne trebate da žalite nikoga kao što žalim ja. I eto, naučite iz moje lekcije da nemojte da verujete ljudima, pogotovo ne takvom đubretu koje kuka da nema para za sinov rođendan, nema para za struju, a u isto vreme je i ostavila svoje dete kod nekog drugoga, a u stanju je da ih odhrani i izlazi svako veče. To, ljudi, treba da bude lekcija svim nama muškarcima da su žene jedne ogromne zmije koje ne treba štedeti i ne treba saželjevati, jel? Pišite mi u komentarima, baš me zanima, da li ste vi imali nekada tako neko iskustvo gde, znači sa strane sam odradio, još ovde napred i ovde malo i to je to. Jer ne mora da bude baš svuda, ali
To je to, bit će to cool, još kad dođe na drugoj strani. Ime, profi.